Gde je Leni nosić, gde je Leni peta, tamo su tati, početak i kraj sveta. Gde je Leni ruka, gde je Leni noga, tamo je tati, deli srca svoga. Kad ga Lena gleda i nešto mu kaže, druge su priče totalno nevažne. Kad mu Lena peva i kada se smeje, tati je toplo i kad sneg veje. Kad je Lena ljuta i kada se duri, najlepšu igračku tata tada juri. Kao svaka pesma, dođo smo do kraja, hvala ti Leno za parčence raja.